Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Pod pravim uglom regionalne televizije Telemark. Ovoga puta tema je sportska, a povod je nastavak fudbalskog šampionata u Superligi Srbije. Tim povodom gost emisije je Nenad Milovanović, šef stručnog štaba fudbalskog kluba Mladost iz Lučana. Prvi dio prvenstva završili ste na petom mestu sa 34 osvojena boda, uz skor 10 pobjeda, 7 poraza i 4 nerešena rezultata. Uz malo sreće mogli ste da budete i četvrti. U svakom slučaju ostvarili ste dobar rezultat na polusezoni. Pre svega pozdrav gledaocima televizije Telemark. Nastavljamo saradnju i u narednom periodu. Da se zahvalim na dosad što smo vam vreme uzimali i što ste u jednom većem broju odvojili vaše vreme i minute na televiziji za fudbalski klub Mladost. Tačno, mi smo peti u jesenjem delu. Ja malo se ne bih složio s vama, nije to uspeh, to je tek na pola smo negde. Znači, opet treba sumirati kraj sezone. U ovom prvom delu smo stvarno korektno odradili to, a slažem se u drugom delu da smo možda mogli i više. Na par utakmica smo morali da uzmemo još koji bod pa da budemo četvrti. Pogotovo finišu. Jes, sve u svemu. Imali smo zadnja dva kola, dva gostovanja. Veoma teška, u Kruševcu smo završili nerešenu utakmicu sa dva igrača manje u Voždovcu, ne bih baš da komentarišem tu utakmicu, pošto sam bio nezadovoljan nekim stvarima na utakmici, ali tu smo utakmicu izgubili. Pre toga smo imali dobre rezultate i pobede i tako dalje, i sami ste rekli kakav nam je skor. S obzirom da smo letos napravili jednu veću selekciju, dosta bilo promene u timu, 10 novih igrača, 10 je otišlo, trebalo je to sve igrati i ukomponovati, i kako odmicao jesenji deo, mi smo sve bolje i bolje igrali. Sad znate i sami, u bilo koju firmu, kad dođe neki novi radnik kao igrač u neki drugi klub, neko se lakše uklopi, aklimatizuje, neko teže, i to sve je posljedica malo tih nekih poraza, ali generalno mislim da su se sad, pričamo o igračima koje smo doveli u junu, dosta uklopili, u smislu da atmosfere same, atmosfera u timu je izvanredna. Drugo, videli su šta zahteva moj stručni štab i ja sa njima, i polako je to napravilo jednu dobru igru. Meni je bitno da je Mladost dobro igrala, pre svega ne samo rezultati, tu smo da jesmo. Dobro igra, ali i pobednička igra, rekao bih. Koliko se sećam, 3 pobede ste zabeležili u gostima, ali ste 2 puta poraženi ovdje u Lučanima. Što to govori? Igrate na badački fudbal, ili? Pa mi smo imali poraz od Voždovca i od Crvene zvezde. Ovdje u Lučanima. Dobro, I na toj utakmici s Voždovcem smo imali, diktirali smo igru, imali smo šanse, koliko se ja sećam, i Voždovac ima duše neke svoje. Pa mi radimo, znate šta, ja sam pobornik toga da mora da se obrati pažnja, analiza protivnika se uradi, a i nešto svoje moraš da imaš sigurno na način kako mi ćeš da pobediš utakmicu. Sad, naša liga je dosta ujednačena, moram opet da pričam o sistemu takmičenja, možda sam, možda ko pratio sport na vašoj televiziji, možda sam malo i dosadan, ali evo, ispostavljao se da smo bili u pravu i da ovaj sistem takmičenja ne valja kod nas i bit će promenjen one za narednu sezonu, odnosno za 2 sezone će biti promenjen, pošto nismo imali po nekim propisima Saveza, ne može da se promeni sad, odmah, mora godinu dana rani. A šta konkretno smete vama u ovom sistemu takmičenja? Pa pre svega, mi smo ovaj sistem, kako je meni bio onda kad je najavljivan, uzet iz Poljske. Znači, prvo, po meni ne treba kopirati niko. Imamo način na koji mi radimo, u kom smislu ne treba kopirati. Ne može da bude isti sistem takmičenja u Poljskoj kod nas, gde su budžeti klubova u Poljskoj mnogo, mnogo veći nego što su naši, da je infrastruktura mnogo, mnogo bolja nego što je naša. Evo, recimo, evo vam primjer, sad počinjemo sad, prvenstvo 18. februara, mi tačnije dan ranije 17. Vidite, pre 5 dana je bio sneg i bio mraz minus 20. Mnogi klubovi nemaju gde da rade, nemaju gde da treniraju, u Poljskoj imaju klubovi po 2-3 terena s veštačkom travom, po 3-4 ova prirodna terena, gde je minimalni budžet kluba 1 milion evra. To kod nas je to nepojmljivo, samim tim i kvalitet je mnogo slabi. To s jedne strane. S druge strane, kad se gleda tehnički sam sistem takmičenja, meni malo nije jasno, ti napraviš 35 bodova, 36 recimo, i ti posle 2/3 deli sa 2 i uzima ti faktički 18 bodova. Ono što si zaradio, on ti uzima i onda dolazi do, da bi normalno približili
približili te protivnike, jedni, mislim, na odnosu bodovima, ovi dole niži klubovi sa višim. I drugo, znaš šta, play-out i play-off, malo je to, znači ako uđeš u play-off, ti si već obezbedio opstanak i onda taj deo, ako nemaš ambicija evropskih prema Evropi, faktički taj deo ne moraš ne digaš. Tako da malo je to, sve su to neke anomalije tog sistema takmičenja, a smatrali su tad u to vreme, ja sam bio na sastancima gore u Savezu, da će taj ovaj sistem da nam poboljša, pošto mnogo rano i počinje prvenstvo, leti u julu, u mesecu, vi znate da su problem, još dva, tri kluba nemaju reflektore, ja se sećam, mi smo prošle godine igrali sa Radom na Banjici kad nimo reflektore na 52 stepe, ako sećate na ekstremnih vrućina, ne ovo, ne 2016. nego 2015. godine. Tad smo igrali sa Radom, znači kad smo došli na stadion, bilo na Banjici 52 stepena, počela utakmica 47 stepeni. To su isto ekstremni uslovi, kao što su mrazevi ekstremni uslovi. Tako da, u principu, ja sam tad bio protiv, mladost je bila protiv i protiv je bio borac. Svi su ostali bili za. I sad je okrenuto totalno drugačije. Mislim da ide novi sistem od isto play-off, play-out 14 klubova, ali neće biti podela ove bodova na dva. I mislim da će biti mnogo, mnogo zanimljivija liga. Kažem još jednom, počeo sam o tome, oni su mislili da će da ekipe koje idu u Evropu, početku, pošto ranije počinje prvenstvo, da će ući u formu neku mnogo veću, pa ćemo nešto napraviti u Evropi. Pa i to kao pokazati, ništa nismo napravili u Evropi 3 godine. Ne možemo da napravimo u Evropi zato što je odliv i ole kvaliteta veliki. Znači svaki klub koji dođe od 4. mesta, igrači su zanimljivi za ino tržište, klubovi žive od transfera, prodaju 6, 3, 4, 5 igrača, izgube na kvalitetu, dok nađu novu adekvatnu zamenu, normalno ne je ni uigran tim. Vi znate i sami, Zvezda je kada je bila prvak Evrope, da je tim pravljen 2 godine, 3, da niko nije prodat, samo je Pixi otišao, sećate se, pa su došli ovi igrači, Pančev, Stoj, Savićić, tako dalje. Na taj način možemo očekati neki rad u Evropi. Nažalost, svi klubovi žive, kažem, još jednog transfera i onda prodajom igrača, menjaš stalno tim i to je jedini problem po meni za Evropu, a ne da li je sistem takmičenja ovaj ili onaj. Pripreme za prolećni deo prvenstva obavili ste u 3 faze. Prvu i treću u Lučanima, a bili ste i 2 nedelje u Sloveniji. Pa mi smo imali prvih 9 dana smo bili ovde, 8 dana tačnije, od početka prozivke, gde smo više radili na nekom prelaznom roku, nekom uvodnim detaljima ovde. Drugi deo smo proveli u Sloveniji, to je ono malo mesto, Ankaran se zove, pored Kopra, 7 km od Kopra, gde smo imali u hotelu, hotel se zove Arija, on pripada Crvenom krstu Slovenije, a izvanredni uslovi, bukvalno smo bili sami u hotelu sa par nekih atletičara i osjećali smo se kao kod svoje kuće. Znači, izvanredni uslovi, pre svega u hotelu sa nekim dopunskim sadržajem tipa bazena, tipa ovih sauna i tako da su igrači mogli da se odmore, da se opuste. Trenirali smo na terenu Kopra, na tom sportskom centru, izvanrednom sportskom centru, da imaju 2-3 terena s veštačkom travom i jedan prirodni teren. Mi smo insistirali da radimo na prirodnom terenu i jednom selu, pored tog Ankarana, isto na 10 km, da je teren izvanredan, prirodna trava sa reflektorima, gde smo imali sve uslove, nismo morali recimo da radimo samo sat i po na terenu, smo mogli da produžimo 2 sata ako ćemo, ili po grupama s igračima da radimo. Mislim, stvarno smo imali izvanredne uslove. A i vreme vas je poslužilo? Malo vreme nas je poslužilo, do negde 11. 12. dana, zadnja 3-4 dana je bila velika kiša, ali ništa mnogo nismo izgubili, možda smo tu jednu utakmicu odigrali na veštaku i jedan trening nismo uradili napolju, nego smo uradili unutra u teretani. Tako da sve u svemu, ova 3. faza je ovde još ova 2 dana i ušmo u stvari ovaj mikrociklus 7 dana pred početak prvenstva. Mislim da smo korektno odradili pripreme. Sad opet se nameće situacija, imamo 4 nova igrača, koliko će lako da se uklope, koliko, pogotovo u zimi je to teško, promjene podloge i naši stari igrači kako doživljavaju to, te zimske pripreme, vidjet ćemo sad. Tek borba prostoji. Sigurno da je na kvalitet samih priprema puno pomoglo što ste, ja mislim, krajem septembra dobili teren sa veštačkom travom. Dakle, Fudbalski klub Mladost ima odlične uslove za pripreme i to su koristili i vaši prijatelji iz drugih klubova ovdje iz okruženja. Pa da, mislim, mi smo dobili smo teren od strane Saveza, tu podlogu, veštačkom travom i
ne samo za pripreme, nego nam je bitan taj trening zbog mlađih selekcija, mlađih kategorija, vidite da nam je pomoć trener koji je bio u dosta lošem stanju, mi smo ga njega reparirali sa prirodnom travom i koristimo ga samo kad je suvo, mnogo nam pomaže u održavanju ta dva pomoćnog i glavnog s prirodnom travom, jer svaku vodu i svaku kišu koristimo da radimo tamo na terenu sa veštačkom travom. Teren koji ne samo da znači za nas i kažem za naše mlađe kategorije, nego i ovi okolni klubovi koriste. Sloboda je dolazila da igra ovdje utakmicu, Javor je dolazio da igra utakmicu, tako da mi smo uvijek u dobrim odnosima prijateljskim, treba ljudima izaći u susret. Mislim da je eksploatacija tog terena veoma dobra, pogotovo za naš uslov, znate i u zadnje vrijeme i poplave i kiše, negdje počeo od novembra tamo do maja će sigurno biti korišćen maksimalno. Imamo te reflektore pa može sve selekcije da rade da rade punim kapacitetom tokom celog dana i predveče i mislim da smo dosta dobrih stvari uradili tamo. Sad kako će biti vidjet ćemo prvenstvo. Teren je donacija tako Fudbalskog saveza Srbije, da. I zajedno imate odlično uslovi i trim kabine teretanu imate, tako da se zaokružili s te strane sve preduslove za dobar trening. Pa mi imamo što teretanu, mi smo uložili teretanu, od nekih transfera smo imali, ako sećate, gledaoci sigurno koji prate Fudbal znaju da smo imali transfere i Golemića i Frajdeja i Milunovića i tako dalje, pa smo jedan deo novčanih sredstava odložili u teretanu, u trim kabine taj, jer je bio ovdje ispod tribina, taj deo nije bio iskorišćen i onda smo uspjeli da to uradimo i tako da imamo sad maltene sve uslove. Mislim da bi možda trebala dodati taj balon na tamo veštačkom terenu, u jednom delu veštačkog terena, vidim da Čukarički ima recimo balon dobar koji pokriva taj teren veštački i nema problema s padavinama, s kišom, sa snegom, za čišćenjem i tako dalje. Malo pa ste pomenuli neke igrače, koliko ste zadovoljni svojim prelaznim rokom? Pa mi smo pokušali prelaznim rokom dobiti igrače onda gdje smo mislili da nam fali ili da napravimo još jaču konkurenciju, a imajući u vidu broj kartona koji od naših pojedinačnih igrača koji imaju kartone i od tih povreda, tako da smo recimo doveli Zečevića, golmana, da bude konkurencija Krznariću. Doveli smo Milošević Bogdana koji možda igra na dve pozicije, i stopera i desnog beka, jer imamo dosta kartona na tim pozicijama, igrači koji igraju na tim pozicijama i dosta kartona po 4, po 6, po 7 i tako dalje. Na sredini smo doveli Pavlovića koji također možda igra na dve pozicije, i pozicije nekog zadnjeg veznog ili centralnog veznog i na bočnog veznog, znači možemo ga koristiti na više mesta i tu smo malo škakljivi i s kartonima i sa igračima i sa povredama. I Gavrića koji je nekad bio u Zvezdi, bio u Vojvodini, bio sa mnom tamo u Kruševcu, isto na boku možda. Tako da smo pokušali četiri igrača da dovedemo koja će da nam u dovoljnoj meri, ne mogu da kažem sad odmah da će svako od njih da igra i da će da donestu prevagu, ali se nadam 9 kola je ostalo do play-offa ili play-outa i ovam još 7-16 kola da će sigurno nositi igru u mladosti i u određenom periodu, da li sad odmah, da li posjeti 4 kola se malo naviknu i Cavić kaže malo pre, opet ista priča, evo koja klimatizacija, kako se navikneš, neko se brže uklapa, neko sporije i da će nam dosta značiti u ovom proječnom delu. Primjetno da u poslednje vreme za mladost nastupaju rođeni Lučanci. Da. Je li to sticaj okolnosti ili ipak neka politika kluba? Pa da vam kažem nešto iskreno, postoji uvijek u malim sredinama taj antagonizam, malo tu je odbojno kad nemaš svojih igrača i tako dalje. Ja bi najviše voleo da mladost ima 20 igrača izlučeno. Prvo, ekonomski je mnogo, mnogo jeftinije, prvo i osnovno, drugo, lepo je kad igraju tvoja deca, i normalno da će ta deca uvijek dati do dozu više, imati motiv više pred svojim navijačima, pred svojom rodbinom i tako dalje. Ali, realno, mi smo male sredine i teško je, ti moraš da imaš kvantitet, znači veliki broj, pa iz tog kvantiteta izvučeš kvalitet. Sad radimo na tome za budućnost kluba, pravimo te mlađe selekcije, malo smo se ozbiljnije posvetili mlađim selekcijama, da odatle crpimo i dobijamo igrače. Sad evo, doveli smo, znači vratio smo u Miloševića, sad u ovom prelaznom roku je, on je dečko iz Bajine Bašte, ali je tu došao kod nas kao kadet, malte ne, naše dete, Milošević, Ivan, znate, smo letos doveli, Bojovića smo doveli, su deca Lučanska koja su igrala van zemlje ili tu, i normalno da nam je, kad god možemo, ako je kvalitet pravi, mi ćemo dovesti pre dete iz Lučana nego recimo dete sa drugog mesta, ali ako nema, onda moramo da dovodimo
To je ovaj neminovno za te male sredine. Da, priprema Sloveniju vodili ste i u mladince. Da. Koliko oni mogu da budu u nekoj budućnosti perspektivati? Pa ja sam u razgovoru sa trenerom omladinaca Vasovim, on mi je dao predlog Petorici, ja sam izabrao tri igrača, smo poveli. Najveći problem, ne samo u mladosti, nego je svugdje taj ovaj prelaz između omladinskog pogona i seniorskog, gdje dosta talenata je nestalo u zadnjem periodu, pošto je jedna godina smanjena, da imaju pravo da igraju za mlađe kategorije. Sad vidim da je Savez povukao neku kampanju u smislu da B timovi recimo igraju ponedeljkom, ova liga super ligačka, pa da bude nezvanična neka liga, pardon, samo zbog te djece. Ja sam 100% za to, ko sam onda bio protiv ovog sistema, za tu B ligu sam sigurno, jer tu može da dete, ono dete koje je izašlo mladinaca ili koje je super talentovano mladincima i kadetima, igra i ponedeljkom i tu utakmicu, da ipak utakmice, bez obzira na sve, na sav trenažni proces, ipak utakmica pravi igrač. Znači li to da će i fudbalski klub Mladost formirati B ekipu po ugledu na velike evropske klubove? Oni to tako zovu. Mi imamo u našem fondu 20, licenciranih 22 igrača i 3 golmana. To je 25, 11 igra, tako. Znači, 25 manje 11, to je 14 igrača koji bi ponedeljkom trebali da igraju tu utakmicu. Pojačali se igračima iz omladinaca i to je taj prelazni period za tu decu gdje bi oni mogli da stasaju i fizički i mentalno, da mogu da odgovore nekim zahtjevima prvog tima. Mi smo vodili malog Bugarčića, taj dečko je veoma talentovan, igra na poziciji levog bočnog defanzivnog igrača. Petrović Mali koji igra u špicu je 9-9 godište, dečko koji je, one šanse smo im davali, Goli Stojanović, ovaj štoper, to je ovaj dečko iz Lučana koji je sin našeg trenera, kadeta, ali ne bez što je sin, dečko je talentovan. I oni 3-4 utakmice gde smo imali prostora da im damo šansu da igraju, stvarno su deca odradila sasvim korektno, ja sam zadovoljan. Da li će u narednom periodu mnogo faktora treba da bi oni postali pravi igrači. Ali ipak akcenat stavljate na omladinsku školu? Stavljamo akcenat na omladinsku školu i to je jedan proces. Ne mogu ja da očekujem od trenera omladinaca da mi za godinu dana napravi 5 igrača, ali u narednih 4-5 godina nek svaka generacija da po jednog igrača, to su slične generacija u 2-3 godine, to je 3-4-5 igrača već ti dolazi sa tvojeg podneblja. Malo pre ste pomenuli transfer igrača i par igrača za kojima ste, naravno koje ste vi doveli i dobre ugovore su napravili i otišli su u inostranstvo i uspeli se da opremite ovdje infrastrukturu u Sokolovskom na stadionu. Kako sada trenutno stoje stvari? Većina klubova živi znači od tih transfera, ali nije lako iz male sredine prodati igrača. Stvari stvoriti ga pa onda prodati. Pa moram da vam priznam da nažalost nas nema nigdje, nema u zadnje vreme nas nema na tim evropskim takmičenjima većim Srbije kao kvalifikacije, pričamo o reprezentativnom fudbalu, pa nas nema u klubskom fudbalu, ništa ne beležimo značajno u evropskim takmičenjima tipa Lige Evrope, ne pričamo Ligi šampiona i cijene naših igrača su pale. S druge strane, ljudi koji su zainteresovani za naše igrače, vlada mišljenje da smo mi baš, kao što i jesu, budžeti klubova su siromašni, mali u odnosu na budžete klubova u inostranstvu, i to se sad malo zloupotrebljava, u smislu da nam nude neke male cifre koje ne mogu mnogo što šta da nam, možda bude trenutna neka finansijska injekcija, ali za nešto dalje, u smislu ulaganja u infrastrukturu, ulaganja u mlađe kategorije, u smislu da možda živiš 6-7 mjeseci godinu dana, toga ne. I mi smo sad, evo baš u zadnji prelaz rok, smo imali par ponuda i za Jovanovića, i za Šataru, i za Bojovića. Mi smo odbili to, jer jednostavno ili po meni, treba praviti top transfer koji će donese bezbrižno funkcionisanje u narednih 6-7 mjeseci do godinu dana, koje će ti donese ulaganje novu infrastrukturu, koje će ti donese ulaganje novu mlađe kategorije. A ako uzmeš nešto sitno da pokriješ nešto trenutno, posle to nestane i opet si na muci, ali izgubio si na kvalitetu. Izgubio si na kvalitetu, jer je teško da ja mogu da nadomestim sad za 20 dana priprema nekog novog Jovanovića ili nekog novog Bojovića ili nekog novog Šatora. To je proces opet 6-7 meseci do godinu dana. Ako već prodaješ, onda prodaj da znaš zašto si prodao, a ne da bi se pričao da si prodao igrača, u stvari neki mali novac.
Za vas važi mišljenje da pravite dobru selekciju igrača. Trenutno Bojović je u vrhu liste strelaca, a Jovanović je nedavno u Americi nastupao za reprezentaciju Srbije. Kad pravimo selekciju, ja gledam koji igrač može da odradi ono, odnosno da radi na terenu ono što ja vidim u glavi, što ja planiram na način na koji će da igra i tako dalje. A konkretno za njih dvojicu Bojovića znam još iz mlađih selekcija, on je ponikao ovde, počeo da trenira i išao u mlađe kategorije Partizana i bio više naših klubova. Jedan špic igrač koji je pravi golgeter, igrač koji je gladan golova. Odavno moram da priznam, on već ima nekih 29 godina. Nisam vidio igrača koji na treningu kad omaši, on se nervira i tako dalje. On, bukvalno vidi se da pravi špic igrač koji bi volio da ako može 20-20 gola, takvi igrača sve manje u Srbiji. Što tiče Jovanovića smo videli još pre 2-3 godine kad smo ga doveli u... Videli smo ga u onoj drugoj ligi, smo još bili pa u Smederevo igrao i Kolubari. Igrač koji je već stasao ako pravi igrač, kompletan igrač. Sam poziv Muslina za reprezentaciju i stavljanje u prvih 11 je dokaz da je on stasao kao igrač s jedne strane, s druge strane se kod nas dobro radi. Ja sam u kontaktu bio s Muslinom u tom periodu i bukvalno jedno mesečno selektor stvarno ima po meni dobre namere, čuje se sa svim trenerima Super lige i pričamo, razgovaramo tako o tim igračima i nekim novim igračima, tako da je po meni za sad ovo što je počeo Muslin da radi dosta dobro, sad u kom smeru će da ode, ja se nadam najboljem za naš fudbal, pre svega da odem u Rusiju. Da, to je dobra ideja da postoje igrači iz lige i pa sam kvalitet da se podigra. Šta je po vama, šta je ključno da bi se i publika vratila na tribine i da bi bio taj naš domaći fudbal, da kažemo, neko više nivo? Pa kad gledate sa fudbalske strane, odnosno neke, ajde, pod navodnicima stručne strane, pre svega mislim na ove mlađe kategorije. Znači, to je jedan duži period. Po meni prvo mora da se ulaže mnogo mlađe kategorije, ali ako se ulaže da ima pravi stručan rad u određenim periodima kad deca ta stasaju, znači imaju periodizacije rada zavisnosti od selekcije, od godišta, koliko imaju deca godina, ima uvek nešto što se radi, na čemu se stavlja prioritet. Tu smo malo zakazali svi, a posledica je po meni finansijske slabe situacije kod nas u klubovima. Drugo, problem je otvaranja tih privatnih škola gde više ljudi koji otvaraju misle na neki kvantitet zbog članarine, zbog zarade, a ne na kvalitet i nestručan rad tu. To mora da se popravi pod hitno i da svi kažu da imamo sistem rada, tačno je sistem rada i na tome se priča završi. Imamo sistem rada i to je to. Ili da ga uspostavimo. Po meni je ključ rada s mlađim kategorijama, sa te stručne strane. Druga stvar, što se tiče finansija, ključ je da imaju klubovi veće budžete, da mogu da zadrže kvalitet, dok ne dođe novi kvalitet. Jer nama je očito da je odliv kvaliteta je toliko brži nego dolazak nekog novog, jer pod navodnicima relativno da li je to kvalitet koji dolazi, tako da nam je liga sve siromašnija i siromašnija i sve slabije kvalitete. I onda ne možemo mi s tim jednim pripremljenim sistemom igre da promenimo da igramo u Evropi. Znači, vidite, vi naši najveći klubi Zvezda, Partizan prave transfere, rade da ljudi žive od toga. To je neminovno. Sad, znam da je drugačije uspostavljene su financije klubova u drugim ligama, gde velike pomoći i države, drugo gde su lige profesionalizovane u smislu, recimo nama Superliga, radimo na tome svi da ta liga bude profesionalna, da imamo sponzore lige i tako dalje, ulaskom sponzora liga. Normalno kad se ambijent poboljšao, se ambijent u privredi i još bolje kad se bude poboljšao, pričamo opet na ovog srpskog futbala, normalno je da se očekuje mnogo bolji odliv tih, dolazak sponzora, u stvari, izvinjavam se, u fudbal. Treća stvar koju moramo podhitno da rešimo je pitanje navijača. Ali ako ima kvalitet, ako si igra dobar fudbal, ako je regularan fudbal, a mora da bude regularan, i slažem se s ljudima koji kažu, ne može da se kaže bilo je regularno, nije ovo prvenstvo, ili je regularno ili nije regularno, i tu treba staviti tačku. I rešiti pitanje zakona o sportu u smislu navijača, huligana i tako dalje. Znači, ja
pored toga što sam ovaj, se bavim ovim, ja sam uvijeno i navijač i volao bi da odvedem i ja i vi, i decu i porodicu. Znate kako je drugim zemljama, ja sam bio na više mesta i pogledao utakmice i Austriji i u Španiji, gledao sam utakmicu u Barcelone gde dolazi 4 generacije na utakmicu. Baba, deda, mama, tata, deca i tako dalje. To kod nas ne možete naći, jer ne smete, su ste povedite dete na utakmicu, tako? I to treba reći. Izmene zakona, znači neminovne. Znači, pa mi zakon imamo, treba samo poštovati. Zakon imamo u sportu, treba samo poštovati. I to englesko šta je bilo, kada je bio Heysel, da, posle 80. godina, posle Heysela, presečeno, ko se mrko pogleda, ide u zatvor i normalno, i nema više ograda, nama je ograda, ova ovde, na svakom stadiju ograda, ne znam, 2 metra, 1,90 m. Nema ogradice pola metra, ne sme niko ništa da uradi, dođeš na vješkom pozorištu, ako ti ekipa pobedi, ti se radi, ako ti izgubi, ti tuguj, ali da nekog vređaš, da ponižavaš, ne daj Bože, još gorih stvari, to je zakon doveo u pitanje i zakon se primenjuje i tako dalje. To kad budemo počeli kod nas da radimo, mislim da će sve te stvari, znači više stvari ima, nije samo jedna stvar raditi pa ćemo vratiti publiku, nego više stvari. Da, i čitavo društvo mora da učestvuje, to ne samo klubove. Tako. Proći deo prvenstva, prva utakmica sa Radničkim iz Niša, da. Ambicije ni igrači, ni vi upravi kluba ne krijete, ambicije su play-off. Pa, vidite, mi imamo ovakav sistem takmiče kada ga imam. Znači, svaki klub kod nas, ajde neću na članu zvezu, pa znam, jer svi njima je uvek ambicija titula, ali tako. Razmišlja, pa i mi razmišljamo da budemo među 8, iz razloga što zadnjih 7 kola igramo rasterećeno. Sad kako startujemo, dosta smo u dobroj poziciji. Međutim, ja uporno pričam igračima, ne sme ova tabela da nas vara. Znači, sad treba biti mudar, pametan, u smislu i kad je poraz i kad je pobeda, ne treba se poljuljati ni na negativno, ni pozitivno, nego treba biti čvrsto na dve noge i polako uvesti, ajde figurativno slikovito kažem, taj brod u neku minu luku, tipa da uđemo u play-off. Potajno sigurno da i vi gledate prema Evropi, ali što se tiče prve što dela prvenstva, da li vam na ruku ide raspored takmičenja? Pa, mi moramo sa svima igrati. Potajno ne gledam prema Evropi, nego ja sam pobornik toga da, nema šta tu da se krije, ja sam pobornik toga da imam i stepenik po stepenik. Ako uđemo u play-off, onda ajde da vidimo da li da razmišljamo o Evropi. A pre toga ne treba razmišljati, jer kobno sigurno razmišljati o Evropi, nećemo ni ući u play-off ako budemo razmišljati o Evropi. A kažemo što nam, ako uđemo u play-off, onda ćemo sednemo da vidimo koliko je realna ambicija u Evropi, koliko nam beži mesto koje ili smo tu, ili smo mnogo daleko i onda ćemo vidjeti što se kaže šta nam je činiti. Ali generalno, kažemo što nam, ambicije su nam ambiciju na play-off. Što tiče rasporeda, mi sa svima moramo igrati. Po meni je nezgodan raspored. Ne bih rekao ni loš ni dobar, nego nezgodan u smislu da ideš Radniku koji se bori za opstanak, znači teška utakmica, ideš Bačkoj koja se bori za opstanak, gostuješ, ovde ti dolazi Javor i Spartak koji se bore isto kao mi za ovaj play-off i Niš 3, dolazi nam Pazar i dolazi Partizan. Zvezu smo imali, znači ostanemo tih težih, možda Vojvodina idemo Čukaričkom, tako da je to opet relativno zavisnosti kako uđeš u prvenstvo, kako rezultat napraviš s jedne strane, s druge strane šta će ostali da uradi. Uvek sa svima moraš da igraš, pa treba ići od korak po korak, utakmica po utakmica. Sad su nam sve misli uprte u Niš, poslijemo da vidimo dalje. I naravno očekivanja da stadion kraj Bjelice ovde bude što posećeniji i da u mnogo većem broju nego ranije dolaze Lučanci iz okolnih mesta, naravno kao što je i slučaj bio kad igraju neki klubovi, mada jeste najuspešniji u Moravičkom okrugu u odnosu na ostali superligaše. Pa dobro, prošle godine je bio Borac najuspešniji, ovdje smo mi, sve to relativno od godine u godinu, ali ono što bih hteo da kažem, znam da vaša televizija uglavnom je posvećena sportu u Moravičkom okrugu, da je mnogo dobra stvar što su nam recimo 4 superligaša iz Moravičkog okruga, to je Borac, Javor, Metalac i Mladost. Mnogo dobra stvar za naš fudbal, za sport, za ovaj naš kraj, jer ja mislim da nema nijedan okrug u Srbiji koji ima 4 superligaša, pogotovo u fudbalu. S druge strane, treba to održati sve, treba se izboriti s tim i ja znam i napore ljudi iz Ivanjice i Čačka i Milanovca da je to strahovito teško. Da, pošto mi smo sad možda u ovom trenutku
ispred svih, možda nećemo biti, ali meni je stvarno iskrena želja da bez obzira što ja sa tim klubovima, to je bukvalno fudbalski rat na terenu kad igramo i ko će koga pobediti, tu postoji ta tradicija, rivaliteta i tako dalje, ali kad sve sabereš mirne glave, najiskrenije želim da i sljedeće godine sva četiri naša kluba budu u Superligi. Što se tiče fudbalskog kluba Mladost, naravno rezultat će dosta uticati da ove godine proslavite adekvatno i jubilej, 65 godina postojanja kluba. Pa ja mislim da bi trebalo da se oformi, ako nije već oformljena upravna klubna komisija za proslavu. Za proslavu tu nećemo sigurno nešto pompezno praviti, bit će to skromno za prijatelje kluba i tako dalje, i to na kraju prvenstva. Sad nadam se da će rezultat biti adekvatan tom jubileju, jel? I da lepo proslavimo sa navijačima, sa sugrađanima koji vole klub i sa ljudima iz kluba taj jubilej, jer nije mala stvar, ipak smo mi Varošica, odnosno na gradove koje igramo, da već godinama nosimo ime, ako ništa nosimo ime i grada i Varošice i kluba uopšte, i da smo jedan od, hteo to neko da prizna ili ne, i nekom se to svidjelo ili ne ovde u našoj ovoj opštini, ali smo jedan od brendova vodećih, baš što se tiče naše opštine, ili ja gde god se pojavim, svi znaju za Mladost. Znači da se, bi bilo da je to u domenu sporta ili uopšte, a kad čujete Lučane, svi znaju za Mladost, znaju za Fabriku, znaju za Sabor Trubač, to su tri brenda po meni najjače ove opštine. Hteo neko da ovo prizna ili ne. Sam još da se adekvatno iskoristi te brende? Pa dobro, mi pokušavamo da iskoristimo na sve moguće načine, ali moram da kažem da smo recimo ušli već u neku priču sportske saradnje sa jednim grčkim klubom dole na Kritu, jer na Kritu ima naših sugrađana dosta dole koji rade, žive, baš Lučanaca na Kritu, i oni su ljudi došli na ideju da naprave sportske saradnje s klubom i čak je možda oni će predložiti njihovom gradonačelniku dole da možda uđemo u priču nekih saradnja sa mestom zajednicom tu, sa Lučanskom, sa gradom tu i tako dalje, da uđemo neke odnose povelja i tako dalje, saradnje privredne, sportske, iskoristivši taj što kažete brend Mladost, jer oni znaju za Mladost dole, i naši ljudi su promovisali klub dole u smislu da smo peti kod nas u zemlji, i samim tim je gradonačelnik njihov bio spreman za neku vrstu razgovora. Pričali smo o transferima igrača, ali nismo o tome do kada će Nenad Milovanović voditi plavo-bele. Volim normalno moj klub, da sam poneko ja, i dok sam nekad nešto igrao i kao trener i tako dalje, i normalno sam emotivno vezan ovde za Mladost dosta. Pa dokle ću biti, vidjet ćemo dok budem pravi rezultat, dok ću da budem. Kad ne budem imao rezultat, sigurno ću da se sklonim da dođe neko ko će možda nešto novo da donese i novo da uradi. Ja moram da kažem da stvarno radimo mi ovde i na edukaciji trenera, kao već kad ste pomenuli to na tim stvarima. Kad kažem na edukaciji, mislim pre svega na ta licenciranja svih trenera, svog trenerskog kadra kod nas što imamo, svi su na tim školama za licence, da li je B, da li je A. Vasov sad završava, mislim da sledeći ponedeljak ovde i baš i polaže za prvu licencu. Stanić i Vasić imaju licencu, treba da upišu pro licencu, trener golman Slavković završava licencu i upisat će pro za golmane, mlađe kategorije, Đedović, Basarić, tako dalje, Stojanović isto upisali te licence, tako da u principu stvarno radim na tome, mislim, ja moram da kažem, no izreko Miljana Miljanića, ranije, kad to nisam ni shvatao kao neki čovjek koji se tad se bavio, igrao sam futbol. Milanović uvek govorio, ako imate sportske radnike prave u bilo kom sportu, pa i u futbolu, oni stvaraju prave trenere, a pravi treneri prave prave igrače, tako da je sve to piramidalno jedno s drugim povezano. Malo se uskudevamo sa sportskim radnicima, generalno pričamo o futbolu, ne pričamo o Mladosti, koji treba da stvore, da daju šansu tim mladim ljudima, da veruju u njih, u njihov rad. Ja stvarno ovde radim na tome sa tim momcima i dosta toga poklanjamo pažnje i radu i novim nekim usavršavanjima. Imam ugovor sa nekom ruskom firmom Instant Scoutom koji nam dosta pomaže na analizi protivnika i našeg tima i rada.
na jednom nekom ajde, nazovi većem nivou. Ne čuvam ljubom ono to za sebe, nego delim sa ovim kolegama i objašnjavam šta i kako. I, mislim, bila je skoro ovde i baš i B licenca sa Lučanima i sad ima ispite ovde. To je jedna mnogo bitna stvar. Niko se nauče nije rodio i ako će se baviš ovaj posao je kao zanat, bukvalno zanatski, znači kradeš znanje od njih, gde god imaš neko predavanje, dosta predavača korektnih je dolazilo u Beograd na te licence sam je išao i dosta naših korektnih predavača dosta to dobro rade sad, ti ukoliko umeš da selektiraš šta uzimaš za sebe, šta ti treba, šta ti ne treba i imaš neku svoju viziju, onda možeš da se baviš ovim ozbiljno. Koliko si sujetan, ne misliš da sve znaš, kao i svakom poslu, odmah napusti, nemoj da se baviš. I moraš pre svega budeš fanatik i mora da budeš čovjek koji je posvećen tome 24 sata i koji ustaje sa fudbalom, koji spava sa fudbalom, kao i svaki posao, ne samo fudbal, svaki posao čovjek ako se bavi, ako je detaljista, ako se bavi s tim, i vi vašim poslom, ako ste površni, nema ništa od vas, ako se bavite ovim ozbiljno, onda postajete dobar novinar. Ljubitelji fudbala i čitaoci sportskog žurnala očigledno da dobro poznaju vaš rad i cene, pre svega, rekao bih, mada vi niste htjeli o tome u javnosti da pričate ovih dana, ali koliko sam saznao, vi ste u anketi čitaoca sportskog žurnala dobili najviše glasova za trenera, selektora mlade reprezentacije Srbije i to u jakoj konkurenciji poznatih trenera. Pa dobro, i moram da vam kažem iskreno da je to izašlo preno 6-7 dana u žurnalu, da smo nas 5-6 slovimo i dalje valjda za kandidate, sad ne znam, ja sam imao neki razgovor u decembru sa jednim od ljudi iz Saveza, su me pitali da li imam želju, normalno je da čovek, ako se bavim poslom, mogu da budem lažno skroman ili da lažem ovde sad, da kažem nemam želju da budem, i tako dalje, normalno da svako ima želju da bude neki selektor, bilo koje naše selekcije, pogotovo sad, pošto se ide u Poljsku na evropsko prvenstvo, gde je Sivić sa ovom generacijom, koja je bila i kadetski prvak sveta, napravio jedan sjajan rezultat, gde smo se plasirali na to evropsko prvenstvo, gde imamo jaku konkurenciju. To je normalno neki veliki izazov za neku svoju ličnu karijeru. I priznanje. I priznanje, normalno. Pa su mi rekli za tu anketu, tačno je to, prijaju te stvari kakav neko, kad opšte javno, znači, to su ogromni ljudi koji glasaju, ne znam, način anketiranja toga, normalno to ne znači ništa, Savez odlučuje ko će biti selektor i Savez, ljudi Saveza imaju koji su zaduženi za te stvari, uradno imaju neku svoju viziju. Kao što u filmu Balkanski špijun kaže, ako me se sete, sete, ako me se ne sete, nikom ništa, ja ću sigurno se odazvati pozivu, priča hipotetičku, koliko ne, ako ljudi imaju vide nekog drugog čoveka, tu imaju svoju neku viziju i to ću podržati, treba to sigurno tog čoveka ko uzme tu selekciju podržati, mnogo je to bitno za naš fudbal, kontinuitet tih mlađih selekcija da prave dobar rezultat, iz koje normalno posle ja selektor i ja selekcija crpi kvalitet za nešto dalje, tako da lepo to čuti, ali ne treba se uljuljkivati tome, treba se baviti svakodnevnicom i poslom u klubu. I novim šampionatom, i novim, nastavkom sezone i treba pokušati napraviti što bolje rezultat u ovoj prosezoni. Regionalna televizija Telemark vam želi uspeh u nastavku sezone. Hvala, vas pozdravim još jedno, hvala za sve saradnje, sarađivat ćemo u nekom boljem znanju, u nekom odnosu da budemo što više zastupljeni kod vas, to bi mi želi. Naravno, možda i na evropskim nekim utakmicama, nikad se ne zna. Pa nikad se ne zna. Hvala što ste bili gost emisije Pod pravim uglom, Regionalne televizije Telemark. Hvala i vam, puno pozdrav za vaše gledalce. Poštovani gledalci, gost emisije Pod pravim uglom bio je Nenad Milovanović, šef stručnog štaba fudbalskog kluba Mladost. Mi se vidimo ponovo za 7 dana, do tada svako dobro.